Amici Show, utorak, 22 časa, TV Pink. U vaš omljeni late night show stiže ekipa serije Južni vetar. Miloš Biković. Ja sad šta god da kažem, to se pretvara u naslov. Miodrag Mićko Radonjić. Prvo smo mi odreagovali kad su oni nas napali i jedan je bio povređen na licu mesta, što se kaže, onda smo mi krenuli da bežimo kad su krenuli da nas juri. Tamara Krcunović. Ksilofon. Neću, mene možeš da pitaš šta hoćeš, ja neću da svijem. Aleksandar Gligorić Kapućino. Glupo da priča, ali vršila je nuždu za ovaj... Koze. Ova njegova. Mićko ima jednu, ja drugu. Kako ste znali koja je čija? Prvi put u emisiji Beogradski sindikat. Posle svega šta sad ostalo je moj Beograd. Ajmo, publiko je čujem, ajmo. Amici Show. Emisija koja se ne propušta. Od uvijek sam bio poražen o ozbiljnošću tvoje emisije.